Doktor Svetozar Radišić i njegova tema zašto je NATO opasan i mislim da ćemo konačno dobiti pravi odgovor, ja u to ne sumnjam. I izvolite, uvaženi eksperte, treba da se kaže i upravo, čak mislim i obim, kako je rečeno, ja nisam ja taj koji treba da ocenjuje to, ali mislim da je to jako važno zašto se i snima, jer ćemo imati priliku da pokažemo ne samo svom narodu, nego i drugima do kojih dopre ova informacija da smo se okupili da kažemo nešto o NATO-u. Ono što mislim da bi trebalo još dodati u celu tu priču, zato će ja biti nešto drugačije u svom pristupu, je upravo to da, na primer, NATO isto kao i mi nema vremena da ima vremena. Dakle, ovde je neverovatan fenomen, ubrzano je vreme, oni su izgubili mnogo vremena sa nama i dalje nas nisu porazili, to ono što misle da su nas porazili, to je njihov veliki problem. Dogod mi postojimo ovako i dok možemo ovako da se okupimo, to znači da oni imaju jako veliki problem. Tako da NATO treba da pređe preko ovog prostora, a da pritom još uvek nema sigurna leđa. Dakle, ovde je reč o tome gde se mi svi zajedno nalazimo. Ono što bi trebalo isto da nam sve vreme bude pri pameti, evo, mi smo sad u postu, srpski narod je pravoslavni narod, a između ostalih, jedan od ciljeva napada zapada na istok je i spominje se kao cilj pravoslavlje i poništavanje pravoslavlja. Vi znate verovatno da su najnove vesti da Velika Britanija zabranjuje hrišćanstvo, tako da ima vrlo zanimljivih nekih fenomena u ovom vremenu u kome se nalazimo. Dakle, ta komponenta nevidljivog je jednako važna, ako ne i važnija, od vidljivog, pardon, pošto mi sve razmišljamo fizički. Ja sam ja isto fizičar, sam završio primenjenu elektroniku kao protivionac, dakle, ja nisam metafizičar, ali je važno da kada posmatramo stvarnost uvek imamo pri pameti tu drugu dimenziju. Dakle, prosto je nemoguć svet u kome živimo, a da zaboravimo na Boga. Dakle, kako je moguće živeti na planeti Zemlji da pritom Bog se ne pominje uopšte u bilo kom smislu. Ja sad neću govoriti ni o religijama, ni nešto što je direktno vezano za metafiziku, ali znam da su antropozofi svoje vreme govorili da mi živimo u jednoj predstavi koja se zove San letnje noći. Jako zanimljivo. Svi imamo ulogu u tome. Isto kada razmišljamo o budućim ratovima, treba budemo svesni da je to sad reč i o tome gde se čovek nalazi na planeti Zemlji. Znači, u kojoj smo mi to fazi, dokle smo došli. Kako je moguće da takvi dođemo u 21. vek i da razmišljamo da ćemo da izvršimo samoubistvo. Ovo što, o čemu mi govorimo o NATO, to je jedan od instrumenata samoubistva. Dakle, samoubistvena organizacija, nije ona opasna samo za druge, ona je opasna i po sebi, opasna je po ljudski rod. Što je opasno je da mislimo o Trećem svetskom ratu, o vremenu koje je pred nama, a pritom nisu samo oružje prisutno u takvom ratu. Rat je više dimenzionalan i u tim dimenzijama su mnoge komponente nevidljive. Dakle, to je ono što moramo toga da budemo svesni da bismo mogli da mislimo uopšte u budućnosti o tome šta će biti sa svima nama, a pritom majku zemlju, niko je tako i ne zove u poslednje vreme, majku zemlju uništavamo svi zajedno. Dakle, od najmanjeg do najvećeg. Mi ljudi koji nismo dovoljno obrazovani, nemamo dovoljno znanja, nismo dovoljno organizovani i nemamo dovoljno mudrosti da razmišljamo o stvarnosti u kojoj se nalazimo. Ovo što je meni drago da mogu da kažem, moram samo kažem u vezi sa NATO-om, ja sam sinoć okačio jedan tekst na svoj sajt koji govori o ovoj fizičkoj, o širenju NATO-a. Tamo ima puno argumentacije, napisan je tekst pre 18 godina, pa ćete videti koliko, ako neko želi u tome, da se ništa nije promenilo u 18 godina. Čak i prognoze vremena su takve kako je tamo napisano. Dakle, 18 godina je, neko je za to vreme punoletan. Ja znam da bi mnogi želeli da kažem sadržaj više svojih tekstova u širenju NATO-a, što sam napisao više, da ne kažem više desetina,
ali ja mislim da je ovo što ću vam reći, ličit će na bisere koje sam ja probrao iz tabloida ili iz teorije zavere, ali jednostavno voleo bi da nisam u pravu. Mi živimo u okupiranoj Srbiji, to je jako važno, a okupator i osnovni uzročnik naše okupacije je NATO. Da nije postojao NATO, mi ne bismo bili okupirani. Naš premijer je 7. decembra rekao da ne zna odgovarajući lično za ministra odbrane. I tako je uvredio ceo oficirski kor, vojnu profesiju. Sve je nas osramio. Ako neko ko je završio za keramičara može da se meri sa 2000 potencijalnih kandidata, sa generalima, i da on može da bude ministar odbrane. Mi se već dugo poigramo odbranom. Čak svi zajedno, pazite, to je problem srpskog roda. Zamislite da mi dozvoljavamo da nam budu ministri odbrane neki ljudi koji su zaostali još iz vremena Tita, kao što je Davinić, da nam bude ministar odbrane Tadić koji je psiholog. Ja sam čak govorio javno, on ne zna ni šta je psihologija, jer naučnici ne znaju šta je psiha. Onda da ne pričam, kako? Balerina je bila i savjetnik. Pa mi smo imali savjetnike, ministra odbrane, ljude koji nisu završili vojni rok. Pa onda ljude koji su do te mere ne znaju šta je. Evo imamo gospodina Stankovića koji je patolog, mislim, čovjek je završio medicinski fakultet, da ne pričamo ono s kojim prosekom, to nije ni važno valjda. Ali u svakom slučaju, kad ih sve nabrojite, pa i sadašnji premijer je bio ministar odbrane, znači on bi trebalo da malo više zna o odbrani, ako ništa drugo zbog funkcije na kojoj se nalazimo. Ali ovdje govorimo o nama svima, koliko smo mi neozbiljni prema stvarnosti u kojoj se nalazimo. Mi smo posmatrači ovog vremena, nismo mi učesnici. Mi jesmo u toj pozorišnoj predstavi koja se zove San letnje noći. Dakle, to je naš veliki problem. Ja znam, prošle godine umro moj prijatelj i kućni prijatelj i kolega, kako god hoćete, Ljubiša Stojmirović. O njemu nije bila ni jedna vest, ni na radiju, ni na televiziji, znači ni u štampi. Čovjek je umro, čovjek je sahranjen, a znate u kome sve ima? Ako umre neki fotograf u nekom listu, ako umre kamerman na televiziji, imate, ako je kamerman, on će biti u svim vestima, mislim, nema nikakav problem da se to objavi, ali o njemu ni jedna jedina vest nije bila usredstvena. Tu govorimo o našoj okupiranosti, dakle, o zemlji u kojoj mi živimo i koliko to je opasno što smo u takvoj situaciji, jer mi svi zajedno, kao premijer kad kaže da ne zna ko da bude ministar odbrane, pored takvog ministra kog smo posmatrali, koji je mogao mnogo ranije da dođe u problem sa svojim znanjem, stažem, sa tom svojom funkcijom, a trebalo je da bude smenjen kao recimo neki direktor CIA koji stavi bicikl na ogradu na koje ne sme da nasloni, pa onda ga smene zbog toga, a zbog korupcije niko nije smenjen. Ipak treba da kažem da je NATO plaćenička vojska, to je jako važno, jer je reč o tome da je to vojska u kojoj odluči takozvana elita ili familija. Reč je o posebno školovanim ljudima koji pripadaju tajnim organizacijama, izučavaju i tajne nauke, te tajne nauke da znate da poznajem i ja. Nađite podatke o školovanju Willy Klasa ili Richarda Holbrooka, ako možete. Vi ćete vidjeti, onaj gospodin Barroso iz Evropske komisije, koje je on škole završio. Znači, ništa više od kurseva. Ovo ljudi što ovdje sedi za ovim stolom, pa mi imamo više duplo škole nego Evropska komisija. Znači, mi sve, samo ovih 8 ljudi imamo više da izgledamo svi zajedno. Česte su informacije da su pripadnici elite ogrezli u korupciju. Znamo kako funkcionišu, jer se to može saznati posmatranjem magijskih rituala u London Cityju i Vatikanu.
NATO zvanično finansiraju države članice, a posluju kao preduzeće koje dobija ekonomske usluge nakon svake operacije. Tu su i fondacije megakapitalista, koji su takođe instrument novog svetskog poretka. To smo znali i učili još za vreme Josipa Broza. NATO je instrument novog svetskog poretka, znate da je to rekao i sekretar NATO-a, Manfred Werner svoje vremeno. U njegovom rangu su, u rangu NATO-a su i NSA, i NASA, i OEBS, i Evropska komisija. Najbolji primer upravljanja NATO alijansom je nestanak Varšavskog ugovora. Varšavski ugovor je nestao preko noći, nikoga više i ne spominje. Zamislite najvažniju istočnu snagu koja nestane preko noći i niko više ne spominje. Kakav je to istorijski događaj? Zato što su nastali u istoj kuhinji, što ih je formirala familija ili elita ili veliki brat, kako god hoćete. Taj NATO je ubijao Srbi i uništavao srpske tekovine. Nije se izvinuo za zločine, nego je sugerio da se agresija na SRJ i SFRJ zaboravi. To je ovo što je rečeno ovde. Izmiče i ova 2015. godina, a oni nisu ostvarili ideje i zajedničke vizije 2010, 2015, 2020. Rekli su šta će raditi do 2015. godine. Ne mogu da pogode svaku tačku na planeti i svake tačke na planeti. A to će biti jako veliki problem u napadu na istok. Živimo u vremenu suočavanja sa istinom, suočavanja sa svojim sposobnostima, odnosno nesposobnostima, suočavanje sa vremenom foliranja na planeti laži, mržnje i neznanja. Dovoljne su laži NASA. Vi znate da mi ne znamo da li je čovjek bio na mesecu. Do koje mere nas lažu te institucije u koje se kune Zapad? Ne treba zaboraviti istraživača NASA, inženjera Kelly Smitha, koji tvrdi da čovjek ne može do meseca zbog Van Allenovih pojasa. Na planeti Zemlji izgleda duševno bolesne antiistorijske nacije leče i utoruju druga društveno obolela društva i nameću nam svoj način života. Učešće u sledećem ratu, u tom ratu civilizacija, NATO plaćeni će se boriti protiv ruskog, kineskog, indijskog, iranskog naroda. Elita ne žrtvuje svoje sinove, žrtvuje tuđe. Dakle, s jedne strane narodi, ako se ispali bilo šta prema istoku, tamo će stradati narod, a ako se ispali bilo šta prema zapadu, stradaće samo plaćenici. Plaćenici u NATO-u. Oni koji nisu sinovi elite, nisu sinovi onih koji su sve ovo zakuvali. Izgubit će rat jer nemaju znanja, ne poznaju dovoljno energije i zaboravljaju da postoje takozvane nevidljive sfere. Zaključuju na osnovu 5% materijalnog kosmosa, što znači, šta to znači, to duga priča, 5% kosmosa mi poznajemo, a na osnovu toga zaključujemo šta će se događati uopšte u ovom stvarnosti. I zbog tog svog neznanja i zbog onih koji vode NATO, on je opasan. Hvala vam na pažnju.